Daj 100 evra, koji lobarici u kafiću. Ajmo! Idemo da nađemo adekvatan lokal. Brzo sam pronašao lokal, a čak ima opciju hitno piće, tako da sam morao da pozovem. Hitno piće. Dobar dan, ja može hitlo, dva produžena espresso s mlekom, napolju sedimo. Hvala puno. Dobro, usluga za sad, čekamo dalje. Iskreno odlična ideja i stvarno ga je hitno donela. Stigla je kafa, a sad će stigni moje mišljenje. Iskreno? Ne vredi 100 evra, ali ćemo da damo. Pošto je bila dobra usluga i sve. Za tebe. Stvarno, izvali. Bila je dobra usluga, bilo je super sve. Bila je hitna usluga, prvo da bi... Ne, moram, stvarno. Ne. Moraš da uzmeš. Ne, ja ću nasim na stolu, stvarno. To je to. Uzmi stvarno. Jo, to je trenao, sam se udaci. Ne, ti stvarno si prosim. Ne, uživaj slobodno. Hvala.